Dobar dan, dragi gledalci. Nadam se da smo vam nedostajali makar malo s obzirom na to da smo donekle očekivali da ćemo sa Sigma Cupom završiti ove prenose LOL-a. Ipak danas gledamo pa možda i najbitniji game koji će naši kasteri ikada odigrati. Gledali ste Worlds, gledali ste EBL, imali ste priliku čak da uživate i u Mastersu, ali ipak mislim da ćete najbolji LOL imati priliku upravo danas da gledate. Tako da, ja sam jako hajpovana Redulje koji će između ostalog Redulje imati priliku danas da kasteri. To je ovaj neverovatan LOL i nadamo se između ostalog i Valorant. Tako da, reci mi, šta možemo da očekujemo od najboljeg što Fortuna u ovom trenutku ima? Trovanje. Mnogo trash talka, mnogo prepucavanja u chatu. Nadam se da nam chat nije isključen, nisam još siguran za to, ali stvarno, ako nešto očekujemo, to je onda... LOL kvalitet će biti ovde negde dole, ali zato trash talk će biti ovde gore, to morate da znate. Tako da. Ja ne mogu da se složim sa tobom. Stvarno? Na to da kada pogledamo zaista rostere koje ove dve ekipe dovode danas, definitivno da će LOL biti na nekom nivou. Ne bih baš mogla da kažem na kom, ali nadamo se da ćemo videti više nego što smo videli od moga Mumua juče. Tako da definitivno očekujemo mnogo dobrih stvari od ovih ekipa. Ipak, ono što će možda biti donekle zbunjujuće, vidjet ćemo naravno kako će sve trajati, ali ne igra svako na svom akauntu, tako da ćemo pokušati što više jednostavno da vas uputimo u to ko sve igra, šta će zapravo igrati dalje. Nisam sigurna da li ćemo imati priliku i da vidimo sam draft, ali ono što se ja zapravo nadam jeste da nećemo imati priliku da vidimo chat, jer to je nešto čega se ja plašim. Dok ja pričam o tome, mi imamo priliku da vidimo Ljubu u košulji i mislim da nam govori dosta o tome da možemo jednog Tarika da očekujemo danas. Gospodin za gospodina. Ako mu ga ne banuju. Mičko je najavio da će biti toliko pokvaren da mu zapravo da mu banuje tog Tarika. Za uzvrat naravno dobit će ban na Ari. Tako da vidjet ćemo naravno šta su smislili da nam donesu u ovom trenutku. Ali ono što mene najviše plaši jeste što su se nekako džentlmenski dogovorili da ipak ljudi koji igraju LOL malo bolje neće imati priliku da igraju svoje lane-ove. Tako da nećete imati danas priliku da vidite Sajnu na tom AD carry-u, ali svakako imat ćete priliku da gledate Sajnu kako igra. Mislim da je to i više nego dovoljno u ovom trenutku. Onog čovjek koga trenutno imate priliku da vidite, čovjek koga poznajete ukoliko ste gledali naše prenose Valoranta, u pitanju je Lexa. Vidjet ćemo naravno kako će se pokazati kada je u pitanju jednostavno sam LOL. On je jako hajpovan i imat će među ostalog priliku da igra Valorant, tako da kako ne bi bio i to na stage-u. Verujem da to nije nešto što svi imamo priliku uvek da uradimo, tako da definitivno da od njega malo više ipak očekujemo u onom meču koji tek dolazi. Da, on sada za LOL, njega to ne zanima. On sad želi da napravi neki grudge možda između timova, trash talk, i onda na Valorantu da im pokaže šta se radi, a evo čoveka koji će sada da nam... Ali mislim da je toliko jako off-rollovan da kao support main, support AD carry main, koji na svakom streamu igra Senu support, sad je u džungli. A ja znam kako je moje prvo jungle iskustvo otišlo i Ljubo, očekujemo trash talk od tebe, nadam se da možda me čuješ. Ljuba, od njega očekujemo zapravo najviše upravo kad je Valorant u pitanju, iako možda nije imao priliku toliko da uživa u čarima tog e-sporta. Svakako se nadamo da će nam pokazati neverovatne stvari u gejmu koji pa nije njemu preterano poznat. Ipak ono na što moramo najviše sada da se fokusiramo jeste taj LOL. Vidimo, ono što mi se sviđa jeste da vidimo da je Ljuba poprilično siguran u sebe i cijela ekipa izgleda poprilično jako kad malo bolje pogledamo. Na kraju ovog stola možete Velju da vidite i mi zapravo imamo priliku da vidimo, ja bih rekla u ovom trenutku, kraj drafta, vidimo da će i ta Orianna na kraju biti pikovana. Panteon, okej, ovo će biti možda čak i Panteon za Mička, pričao je dosta o tom čempu kada je u pitanju, pa otprilike sve što smo imali prilike da gledamo na samoj Fortuni, tako da veliko je... Pitanje je kako će se zapravo pokazati na tom čempu. Vidjet ćemo naravno šta će imati prilike da nam pruži. Soraka je ono što mi se sviđa kada pogledamo drugu stranu drafta, jer jednostavno taj enchanter sa tom Caitlyn bit će jak. Tako da izgleda da su u ovom trenutku na neki način malo safe igrali kada pogledamo ovaj draft. Redulje, da li očekuješ? Pa Fiesta. Mislim da je nekako fair da kažemo Fiesta. Možemo normalno da prokomentarišemo, ali... Imaš Munda na serveru, ovo mora da bude Fiesta. I sviđa mi što ćemo zapravo vidjeti najverovatniji agresivni botlane, samo nisam siguran ko će otići na mid, a ko na supporta. Verujem da trebalo, mislim, ovdje mi je logično da Panteona vidimo na supportu. S druge strane, iskreno, Soraka, Caitlyn, to će biti jako pasivno, već znamo da će sigurno biti išovani u turret konstantno, ali tu su Tryndamere i Nidali. Tražio sam od Raleta da igra Nidali ako mu banuju maina, on neće, ali imamo priliku ipak da vidimo Nidu na serveru. I pogledaj ovdje Huddle koji trenutno ima nama dalje ekipa, spremni su ovdje da polome
Mislim, možemo kažemo Shining Team. Ljubini Shining Team. Ljubini da se ne lažemo. Da se ne lažemo. Jeste. Ali ono što je bitno jeste da vidi se da nisu dovoljno pratili e-sport, pošto se zna da se to ipak malo ranije radi. Ljubo, nema šta da gledaš, u nas gledaju game. Mislim, znam da nećeš imati mnogo prilike, tako da bit će ti siv ekran. Bar da je game u koloru. Tako je. Tako da, možeš da se okreneš ka nama u tom 30. minutu kada ti već bude previše dugačak timer. Mislim da će izdržati 30. Je misliš da će izdržati 30? O, ovdje vidimo Isidoru koju trenutno puno pozdravljamo. Isidora, izgledaš divno danas. Nadam se da ćete Mičko učiniti ponosnom, s obzirom na to da mora malo više da se pokaže. Nismo imali prilike toliko da ga gledamo kako igra taj LOL, tako da svakako jako, jako zanimljivo. Stari, mi ćemo sada pogledati malo više u samu publiku. Nadam se, voljela bih da imamo prilike da vidimo reakcije publike u trenutku u kome budemo imali neke interesantne pleve, s obzirom na to da kada pogledamo ove dve ekipe koje trenutno gledamo, definitivno da očekujemo mnogo, mnogo interesantnih pleja. Između ostalog, najavili su Fiestu na botlinu od prvog minuta. Ukoliko nas sada ispale, bit ću jako tužna. Klaro, i za tebe imamo veliki, veliki pozdrav. Nadam se da uživaš. Tako da, Redulje, prokomentariši nešto. Ja sam jako uzbuđena trenutno. Pa ja sam, ali ja čekam da... Redulje sam malo da pogine, nemojte mu zameriti. Ja iskreno čekam da uđemo na server, pa onda da krenem s tim, jer vidjet ćemo kako će zapravo izgledati lane-ovi. Na kraju možemo da prepostavimo sa desne strane ekrana šta će ovi momci da radi. Mi imamo zapravo mali delay. Moramo da sačekamo da bi ušli preko observera na server, tako da nećemo baš sve live vidjeti, ali sigurno se će trash talk u chatu biti live. Vidimo već da Shining Team itekako izgleda napeto. S druge strane, Ljuba, ovo mu je samo još jedan dan u ofisu, definitivno da nije toliko oduševljen onim što Shining Team ima trenutno da mu pokaže, ali sve ćemo to mi imati prilike tek malo kasnije da vidimo. Svakako smo jako, jako uzbuđeni. Ono što moram da te pitam, da li smatraš da Ljubin Team ima bilo kakve šanse ne u ovom trenutku? Nikak. Ne, navijamo za Ljubu, to stoji. Ali, kako ko? Znaš, u Valorantu očekujem više od Ljubine ekipe. Samo na bazi toga što imaju Lexu, ali Shina je s druge strane Shina koji, boga mi, nabada i Valorant i LoL, tako da stvarno mislim da je, očigledno da je jedna strana stakovana sa dobrim razlogom. Ali kada pogledamo Ljubin Team, oni i dalje imaju Velju. Iako možda njegov performance u Partizanu, možemo da pričamo o njemu, hajde tako da kažemo. Ono što jeste bitno jeste da sve što očekujemo dolazi upravo od njega. Naravno, bit će off-roll ukoliko se ne lažem, ali jednostavno Velja može da bude ozbiljno, ozbiljno opasan igrač u ovom trenutku. Tako da, kada pogledamo jednostavno sve što ove dve ekipe, iako bi voleli da kažemo da je jedna ekipa malo jača, Sajnina ekipa za one koji ne znaju, u ovom trenutku nije se ni Ljubina ekipa, nije došla nespremna, imaju između ostalog i Ognjena, ako se ne lažem, tako da biće poprilično napeto i mislim da možda Mičko je malo preterao kad je rekao da će na botu biti pa otprilike nula problema, s obzirom na to da u ovom trenutku izgleda kao da možda kanteraši pokušaju nekako da čizuju svoj put do te prve pobjede. Definitivno vidjet ćemo, ja i dalje, ja sam rekao, moje srce je s kanterašima na Valorantu, nažalost, ali opet ovdje što možemo da vidimo, Ogi, mislim Velja, to Velju svi znamo, imamo Ogi, pričao sam s njim još kad je tek došao u Fortunu, mislim da mu je pik neki Diamond 2, Diamond 1, ali da dosta dugo nije igrao pa sada više mu je neki skill level, ajde kažemo, na platu ili tako nešto slično, to su njegove reči, ne moje, ali dokle god ne pokaže neki silver gameplay, mislim da ćemo i ti ja biti zadovoljna, boga mi, publika, i pogledaj ovaj fokus, pogledaj ti hard fokus Ogijev na ekranu. To je to, imaju definitivno ovaj game u rukama, to možemo već sada da vidimo i jedva čekam da zapravo vidimo šta se dešava, s obzirom na to da za sada, pa izgleda kao da Ljubina ekipa poprilično želi da pokaže šta zapravo umeju da urade, tako da tek kada budemo videli naravno šta su nam pripremili, ćemo moći malo više da pričamo o tome. Mi iskreno u ovom trenutku najviše uživamo gledajući publiku, ali su nam sasekli to, tako da ćemo morati i ovaj game da pogledamo i da vidimo zbog čega se zapravo Basajnina ekipa toliko hajpovala. Apsolutno ćemo morati, ali odmah su nam spremili invade, Shina i momci, ali pogledaj, i sa druge strane Ljubina ekipa čeka i tu je taj go wherever I want od Munda, ali da li će moći ovdje da nađu čak taj first blood, videli smo odmah i bačen flash od strane Ogija na Yonu, a morali smo da vidimo još jedan flash od Lexe, koji je na accountu Silvercaster i definitivno, rekao bi, solidan invade za Shininu ekipu samo na bazi toga što su skinuli dva flasha, ništa drugo, oni su bacili, ako se ne varam, Rale je bacio Ghost i Mičko je bacio Ignite, dva spela koji kada uporedite sa dva Ignite-a, to je sa dva flasha, stvarno nemaju neku vrednost.
A try hardaju, to nije okej. A znoje se, a znoje se. Pa mislim, stvarno nema smisla, dođete ovdje kao da se malo zabavimo i onda dođete level 1 invade, stvarno nije u redu. Ono što bi voljeli malo da prođemo jednostavno kroz to koga imate priliku da gledate, Nikos Help nisam ja u pitanju je Ljuba, mi volimo tako ponekad da se menjamo, ja je trebalo da ukradem sada. Ko bi bolje sada... odigrao? Ko će to jebiti? Ljuba će bolje da odigra, sigurno. Ljuba će bolje da odigra, ja ne igram enchanter supportove. Oni ih da... opet čizuju, pogledaj botlane. Jel ne moguće? Mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da im ovo rade. Biće uhvaćen Lex ovdje, u problemu do duše. Nemaju, jednostavno nemaju damage level, jedan je već Panteon uzeo W. A i stiže ovdje invade na drugu stranu mape, Rale u velikom problemu i First Blood ide Ljubinoj ekipi. Rale nije bio nimalo spreman za ovo i tu će biti jedan hekering koji je daleko behind. Eto Rale, da si tipikovo nidali, da si me poslušao, možda bi i bolje prošao, ali vidimo da... Bićko i Gliša, boga mi. Žele ovdje se zalete na botlane i bit će Lexa uhvaćen. Stiguje čak i exhaust na ovo Caitlyn koja će da padne od Panteona. Mićko, definitivno čak i u early game-u rekao bih da ćemo označiti da on uzme healove umjesto većeg standardnog Jinxa, late game da nosi svejedno, ali mi našao se ne možemo da vidimo chat, ali pogledaj pogo ovdje, trash talk stiže. To smo vam najavili, a na top lane-u stvarno, da li Velja može da izgubi sa Tryndamerom lane od Buda? Mislim, ne može ni sa jednim herojem da izgubi od Buda. Vidjet će. Ne baš toliko, sa tolikim samopouzdanjem zapravo to tvrdila. Vidimo ovdje da Ljuba ima malo problema, ali igra s Orakom trebalo bi da bude poprilično siguran. I donekle, interesantno je što će se dešavati na ovom botlane-u. Lexa i Ljuba definitivno da se ne osjećaju toliko udobno na ovim čempovima. Mada, ako uzme ovako, između ostalog, Caitlyn jeste snajperista. Tako da ima donekle veze sa Kanterom. Tako da je normalno što se Lexa najbolje zapravo osjeća na Caitlyn. Bolje reći svala. Lexa više voli malo. Da ga ispoštujemo. Ima operator. Čak i ovdje kada igra, nama će mali mrav zapravo ići nazad u svoju džunglu. Ovo je zapravo meč koji me jako zanima, jer opet Orianna i one... Rekao bih da je teži meč dosta za Ogija nego za Gatsu na Orianni. A opet ih invadeju Gliša i Mićko stvarno žele ovaj game uz Raleta. Mislim, od koje druge tri čoveka bi očekivala ovakvo znojenje na prvom metu, da se relažemo na top lane-u? Ne zaslužuju da pobede ovaj game. Iako će verovatno pobediti ovaj game, ne zaslužuju da ga pobede. Ovo zaista nije u redu. Nemoj zaboraviš, koja ekipa je uzela First Blood? Ljubina. Tako je. Između ostalo, kada pogledamo stanje Goldu pre svega, mi vidimo da Ljubina ekipa apsolutno chilluje ovaj game. Trenutno. Vidimo jednostavno da nema apsolutno tu razgovor o tome ko je bolja ekipa, tako da u ovom trenutku Ljubina ekipa zaista na putu do uspeha, bez problema. S druge strane, Rale, šta pokušavaš ovdje da uradi? Rale traži solo kill na Nidali. Stigao je heal u pravo vreme, inače to opet bio problem, ali sada je Rale u velikom brojelu, ovaj double buff možda završi kod Lexa u rukama, ipak će na kraju da ode kod malog mrava, koji će sada sa Nidali da pokupi double kill i to je za svoj drugi kill, a Rale intuje. Rale je 0-2, Rale intuje. Igra hekerima koji je nevjerovatno prošli trenutno, a nekako uspeva da ne nosi game teći. Nekako već nema 10 killova, svejedno, Shaina na top lane-u, iznenađuje me da pikamo Munda, od svih čempova Munda, onako, mislim, dosadnji, naravno, većina tankova je, 99% tankova je dosadnji, sada nije pikamo nekog Gidelio ili tako nešto, duše on jeste off-rollovan. Mislim da će biti Bundy zapravo završio na top lane-u, što doslovno na suprotnom kraju Rifta, dakle se on navikao da igra na bot lane-u. Svejedno, Rale će uzeti tu topside krabicu. I pogledaj, čak iako mali mrav ima 2 kila na Raletove, 2 smrti u Velja, ovdje veliki problem. Velja nema šanse da može iz ovoga da se izvuče, stići će gang, counter gang će kasniti od malog mrava. Velja ulazi u push, do duše Rale sa hekerima kako da pobegne to dovoliko movement speeda. Velja može samo da se nada da će ima dovoljno damage, ali 2 levela ispred Raleta, mora ovdje Shaina da dođe. Velja baca 7, 20 stigle sad i Nidali i ovo može kompletno da se flipuje. Shaina sa Mundu će da juri Velju, ali Velja će da pokupi double kill. I mislim da možemo slobodno da se pitamo zašto su se momci i Shaina ekipa ovoliko opustili. Stigo je perfektan counter gank od malog brava na Veljin lane i mi imamo 4-1 u killovima već na samom startu gamea. Ne brinite se, ništa možemo da vam damo. I malo više konteksta, razlog zašto Rale mainuje supporta je zato što nema ruke. I mislim da ta njegova rečenica sada... Ali Neno i ti ja smo support mainovi. Dobro, ne moraš to tako glasno, čujete cijela sala. A da. Ali stvarno je jako bitno da kažemo da je Rale nekako od cijelog svog života pričao upravo o tome kako nema ruke i ovdje definitivno to dokazuje, mnogo je lepo vidjeti ovo. Igra hekerim, ovdje nema kopita. Pa zna, nema hekerim i neke ručice kojima maše. Pa, vidjet ćemo svejedno, Velja je u jednom trenutku pao Shaina. Pokupio kill na Mundu.
Mislim, za sada stvarno impresivno, Ljubina ekipa dosta dobro se drže, pogotovo sa onim čizovanjem na botlane ranim i s toliko agresijom. Ogi još uvijek na Yonu nije otišao back, do duše možemo isto reći za Gacu, ali Gacu upravo sada backuje na Orianni. Ima TP do duše, Ogi ima Ignite. Tako da, kada bude otišao back, ako bude umro nakon tog backa, on će toliko XP-a i golda izgubiti, ali stiga tu mali mrav da mu pomogne sa šavovanjem mida i verujem da će ovo Gaca bez problema da očisti, mislim da će maks jednog ili dva miniona da propusti, a na top lane-u, nakon levela 6, očekujem da Velja pa polomi sve ljude iz Sajnine ekipe, a ne samo ovdje na top lane-u. Moramo da se prisjetimo malo, i na samom početku smo rekli, najveći strah koji mi imamo za Ljubinu ekipu jeste upravo taj botlane na kome se između ostalog i Ljuba nalazi. Ali kada pogledamo ostatak, nekako nam se čini da Mali Mrav, Velja i Ognjen definitivno mogu da iznesu se ovo. Ono što je pitanje možda i veće jeste kako će se provesti u samom Valorantu, i Velja ovde definitivno želi da pokaže Sajni ko je gazda na topu i to ne uspeva da uradi. Pa, probao je, ali mislim da je ovdje ohlevao je, da se ili da je odmah prestao da juri, ili da je odmah se zaletao na Sajnu, mislim da bi uzeo barem 1-1 ili samo ne bi umro ovako. Sajna, iako su izgubili, iako su dali Velji double kill, sada su ga ugasili, Sajna ga je ugasio, Velji ovdje sam sebe ugasio dva puta za redom, sa 2-0 na 2-2, duše taj Trindamer u late gameu, nemaju, imaju dovoljno pila, rekao bih, za Gližu, koji na Jinx, on je također oprolovan, opet na suprotnoj strani Rift, a pogledaj ovdje, flashevi se bacaju, Ljuba u velikom problemu, primora da flash, ali pogledaj koliki range, razvijen little tempo, plus rocket launcher od Gliše, razneće Ljubu, Ljubina tek prva smrt, dobro se drži Ljuba za sada, s obzirom u kakav botlane igra i protiv kojih ljudi koji žele ovdje da ga osramote što više mogu, 4-4 će biti u killima, tako da 3 kila bez odgovora su otišli ovdje na stranu Shinyne ekipe. I maltene kako smo rekli da se Ljubina ekipa drži dobro iste sekunde. Caster Curse. Izvinjavamo se, ali ako išta, mislim da će ljudi koji sede upravo u sceni imati razumevanja prema tome. Dosta puta smo i od njih iste stvari čuli, tako da... Pogotovo od Ljube. Pogotovo od Ljube. Tako da u ovom trenutku jednostavno, šta da im radimo? Pokušali smo na neki način da se hajpujemo, ali to izgleda nije išlo. Ovdje ipak Velja mi izgleda kao čovjek koji bi dosta stvari mogao da preokrene ukoliko odluči da pokaže šta sve on zapravo ume. Jeste na topu i vidimo ako Sajni ne ide na topu, nemamo šta više da pričamo o tom rolu kao celom. Tako da, dosta pitanja se postavlja i na tome da li su možda najviše ispaštali u ovom trenutku Velja i Sajna s obzirom na to da su morali da budu postavljeni na rol koji je, pa možemo slobodno da kažemo, najgori u igrici. Si sigurna? Apsolutno. Depresivni top laneri, ja znala. Svi top laneri, svi top laneri te sada truju u publici, a opet Ljuba može biti u problemu, Mićko ga juri. I ovdje će biti jedan mrtav Ljuba, Gliši će na kraju pokupiti kill, samo 137 golda, Ljubo, držiš se. A, i pao je double kill ovdje za Glišu, nisam sigurno, nismo vidjeli ovdje od Observera, ali vidimo i Ralenu, ovdje u četu da je napisano od strane Velje malo pre, to smo malo propustili. Velja koji, i sad opet želi da se leti na Shine, ovog puta ima malog brava pored sebe, Shine, bacit će svoj ulti, bacit će i Ghost, da bi se izvuk odatle i... Pa ne rekao bih da neće biti ni blizu da ga ubiju, Velja i dalje ima svoj ulti, tako da ako želi da proba da dajevoj ovdje Shine-u, može to slobodno da proba uključiti upravo Velja svoj ulti, ali Shina opet beži oko tureta, dva pleša su bačene i na kraju da li će Velja ovo moći da preživi, turet shot stiže i Velja pada, Shina nevjerovatno igra uspjeva da uzme 1-1 na top lane-u, a Gaca u problemu ovdje na Orianni, uspjeće da se izvuče ovaj Ignite, neće biti dobro, sada svi ovo flipuju, Mićko je stigao, perfektna rotacija od supporta Shinyne ekipe i Gaca će na kraju da pokupi kill na Orianni, Ogi sjajno se držao sa Yonom, tu je bio malo 10 farmu za ostatku, do duše, mislim da vidimo koja ekipa je definitivno. Pa iskustvo u ovom trenutku će i praviti najveću razliku s obzirom na to da skill ne pravi. Mislim da je to sve što možemo da kažemo. Ali, hajde malo bolje da se pozabavimo između ostalog onome što možemo da očekujemo kako vreme bude odlazilo, mada nam neće dati priliku jednostavno Mićko želi da try hard, a ovo je zapravo bilo prelepo. Apsolutno prelepo, ovo se ulti Pantheona i Rale sa Ghostom i svojim ultijom. Duši Gliša, bio je primoran da flasha ovde, nije vidio da je Turret Agro prešao na njega na kraju. Lexa će uspjeti da pokupi svoj prvi kill u ovom gameu, a stiže i mali mrav ovdje ka bot lane-u, Gliša. Jedan spear će biti dovoljan, ovo je 2-0-2 Nidali, ima taj Hextech Alternator, do duše, sada se Rale okreće ovdje ka malom mravu, ali koliko damage će jedna sam da uradi mali mrav. Rale i Gliša ovdje da ispuliraju malo, mislim da bi bilo najbolje i da probaju da povuku, jer će upravo da stigne Velja koji će da polomi Glišu. Gliša nema gdje da beži, nema mane, nema flash, nema ništa, a stigao je i ovdje spear u perfektnom trenutku, Velja će pokupiti double kill. I opet vidimo znakove života iz Ljubine ekipe, do duše opet moraju da dođu preko Velje i nemoj zaboraviš, Mićko je dosta napidan na ovom Pantheonu, ali opet, evo zašto je razlika,
toliko velika između bot lane-a i solo lane-ova, pogleda XP, Mičko bi vjerojatno imao čak i možda kill na Velja, sad oni žele 3 na 1 ovdje da probaju, da daju u ovog Panteona, stiže rotacija od Gaca na Orianni, koji ima svoj ulti ovdje da proba da spasi Mička, od dive-a stigao je Equinox ovdje na Mička da ne može da se izvuče, Ljuba je dosta ovdje tankovo ignite-ovan, da li će moći ova Soraka da preživi, odgovor je jedva, Gaca sada preživi. Juri, ali stiže ovdje, mali mrav preko njega, da li Velja možda proba da nađe kill, ulti od Orianni nije bio bačen u dobrom trenutku, ali Velja potencijalno možda padne, ipak patit će svoj ulti, flash će na kraju za ovu Orianu, ali sada je Velja sigurno mrtav čovjek, ipak prebiće Raleta dosta, ali to će biti shutdown za Gliš koji baca super mega death rocket koji će za malo ovdje da promaši. Ljuba IQ 200, hehe. To je njegova emisija. Bravo, zato sam rekla hehe. Ljuba, zaista, pa lepo za sada igra ovu Soraku. Vidjet ćemo posle kako će, da li će ti ulti padati na vrijeme i kako će se pokazati na ovom enchanteru, ali svakako za sada radi ono što mora da radi, jeste upravo jedan kill, ali između ostalog neki bi se pa i kladili između ostalog da mu je to uvijek u ovom trenutku. Definitivno na to top lane-u... To bi samo support main-ovi rekli, a da. A da. Na top lane-u pa vidimo jedan snoozefest za sada. Znači imali smo priliku da vidimo toliko akcije gore da treba ipak malo iščilirati, treba malo dozvoliti igračima da se oporave, ipak su to top laneri nisu navikli, a ne nisu na veze. Ali da, na top lane-u i više akcije nego što smo mogli da se nadamo i u ovom trenutku Sajna želi. Želi solo kill na Ogi, a Ogi nema gde da se izvuče, ovaj Mudić apsolutno da ga pojede, do duše Ogi sa fenomenalnim playom ovdje stiglo i mali bravo u rotaciji. I nekada će ipak pasti outplay preko Shine, mislim da imamo ovdje solo kill, sigurno imao je Ghost. Ako se ne, zapravo Ghost bi bio na cooldownu. I bit će bačeno i ovdje Shelly od strane Ljubine ekipe, fenomenalno igraju ovdje. I sada će Ogi zajedno sa malim mravom ovdje da podelja, ako se ne vram, čak 3 plate-a. Kada budu očistili ovaj wave koji se nalazi trenutno iza kule, čak možda i ceo turret za Ogija. Mislim, neće to biti slučaj, ali ovaj Jones se kompletno vratio u game, a mislim, mali mrav na Nidal je za sada veoma dobar, 3-0. 5 scoreline, 8 od 11 killova. Koje mu učestvovao, a Rale sad ovdje traži rotaciju od svog midlanera i tu će mu upravo doći. Jekar i Mioriano ovdje stiže i Mičko ulti i ovo će da bude Vombo kombo na top lane. Rale smajtovat će malog mrava, nemaju gdje. Ogi i mali mrav odavde da beže. Nidali, da li će propustiti ovaj red buff Panteonu, na kraju izađe Orianna. Pokupiti shutdown, 300 golda bonus, oni 300 već od kila za Gacu i 13-11 kiloima. Vidimo jednostavno, tako na te neke fijeste, Ljubina ekipa je bolja, ali kada je u pitanju rotacija, kada je u pitanju koordinacije, mislim, vidjeli smo ovo, drugi put su već ovo radili u okviru tureta, prošli put je bilo na botlane, sada na topu, stvarno, čajna ekipa, nevjerovatno ovdje uigrana, kao da su ovo vežbali, šta misliš, stvarno toliki tryhardi da su ovako nešto vežbali? Pazi, neću da te lažem, imali smo priliku da ih vidimo kako su igrali Arame. Tako da možda je to uticalo jednostavno da se bolje slože kao ekipa, da mogu da se naviknu jedni na druge šta se kolovi između ostalog, između njih koji žele da urade u ovom trenutku. Gliša može da bude opasan po bot lane, mada izgleda kao da će uspjeti jednostavno da se izvuku. Da li smatraš da u ovom gameu možemo da vidimo da jednostavno Ljubina ekipa uspe ovo da vrati, jer imali su prilike i tekako da nam pokažu da jednostavno mogu da preokrenu svaku situaciju? Po definitivno vidjeli smo okretenje jedne i druge ekipa, za sada mislim, ja sam mislim da će ovo biti stomp, ne no, ja sam mislim da će Shinyna ekipa sad imati i Mičko je 15 kilova prednosti, pa da, i Mičko i zato je... Dobro, 1-2-7 na supporte nije krao kilove, do duše Gordrinka na Partonu mi se uopšte ne sviđa. Ovdje će klirovati VVK topu i moći, ja mislim, da dovrši ovu tier 1 kulu na top lane-u bez problema. Mislim, 6-1 Jinx, gotov drugi item, gotov je tu i Mythic, definitivno veliki problem. Ljubina ekipa će upravo biti Gliša, ali imaju načine da ako stignu do njega da ga uhvate, mislim, jedan spear od malog mrava na Nidali, on je gotov i ako se Velja bude zaletao na njega i da uspe nekako Gliša se izvuče, stiže opet Veljin ulti preko toga, flash ghost i Gliša je mrtav. S te strane ovdje vidimo da će mrtav biti pa neko drugi. I to će ipak biti okay. Velja. Velja nije imao svoj ulti na cooldownu i sada nahepov na Jinx Jurić ovdje malog mrava i kakva Zolja stiže ovdje, ali svi će flashiti zajedno za ovo Nidali, nekako će mali mrav da se uči ignite. Trebali da ima svoj heal, Ogi je sada stigao sa rotacije sa top lane, ali njega će apsolutno da polome od Vatina i Ogi nema gde da beže od Glišinih raketa koji, pa za sada igra ne baš 1v9 game, ali stiže super mega death rocket ka donje strani mape i Gliša sa snipom od Jinx ultija, pogledajte ovdje i chat Lexa, ne toliko Lexa i nevjerovatno Gliša na 9 killova,
jednom asisti, jednom smrti, Rale može da solo ovog Drake'a bez problema, ipak je to hacker, ima 17-12. Misli da sada već u 15. minutu, očigledno vidimo koja ekipa želi da uzme to veće vodstvo. Rale u ovom trenutku mora da se mnogo izvinjava svojoj ekipi, jer ga toliko jako nose kroz ceo ovaj game, da zaista nema smisla. On je 0-4-5! Mora će da padnu neke čokolade, neko ulizivanje posle ovoga, jer zaista Gliša izgleda kao da će biti mnogo lukno svog džanglera. Definitivno, stigu je ovde Equinox preko Raleta, ali Ljuba jednostavno nema gde da beži, a sada će i Lexa da padne zajedno sa njim, opet Gliša, glavni problem. Ova Jinx je strašna. On je hyper prefidar i hyper carry, a to znači samo jedna stvar, znači da, mislim, da nije showmatch ljubina ekipa, bi samo ovako uzvični get me out i bežali bi odavde što dalje mogu. Duše, mislim da bi ih Rale čak i u post game uspio da stigne s ovim hackerima na Ghostu kada bi uključio ulti. Pa s obzirom da do sada nije pokazao nešto spektakularno, možda bi samo mogao da ih stigne, ne bi ništa više od toga mogao da uradi, definitivno. Stigao bi i onda bi umro. Da, čisto jednom poslednji put u postgame lobiju. Strašno. Ali dobro, za sada definitivno se dokazuje da je iskustvo koje je jednostavno ekipa sa Sajnine strane ima je i više nego dovoljno Gliša sa pravim razlogom, između ostalog i pratimo trenutno ovog heroja s obzirom na to da izgleda da ova 10-1 Jinx neće biti lak zadatak jednostavno za Ljubinu ekipu. Ja i dalje želim da verujem da Ljubina ekipa može da se vrati. Da, igrate protiv nafidane Jinx, da, svašta se desilo što nije baš išlo vama u korist, ali jednostavno na čistu ljubav mogu da pobede. A ne, ovde nije ovo DRX da Power of Friendship njima osvoji World, neće ovde nije osvojiti izla show match. A Mičko samo želi ovde solo kill na Lexi, Lexa. Nažalost, neće moći da pobegneš od ovog Panteona, do duše uspe da ga ubaci u trap, ali Mičko skače ovde, flash je zakasnio i Mičko će pokupiti solo kill na Lexi. Mička, opet vidimo koliko se znao i tek drugi kill iznenađuje, sad ima 10 asistova, fenomenalno za sada igra Mičko, mada izde stvarno. Zapitao bih se da ne igra ovoliko dobro, Ogi sada može biti u problemu i fenomenalno ulti stiže ovde od Raleta, uleteće u backline Ljubine ekipe, Rale kupi kill, Gliša će ovde Dominik Tignano da bude 11-1 Jinx, kako da ne, Dobster to je s malim ravu, velikom problemu i opet će Gliša da pokupi kill, još jedan double za ovu Jinx-a, Velja, što ovde možda radi, ima Gale Force, pa da kažemo da ima bar Kraken pa da proba da se zaleti, uključi ulti, da proba 1v9 game, ali to neće moći u ovom trenutku, Shelly bačen na mid lane i Shinyna ekipa ovde, pa izgleda da žele da završi ovaj game pre 20-oga, to će možda i moći. Ako skinu ovaj inhibitor turret na vreme, Mičko možda bi mogo malo da spuče, on je relativno low, isto važi i za Raleta. Rale koji je konačno, dame i gospod, ako može jedan aplauz za Raleta koji konačno pokupio svoj prvi kill, a Gliša se ovde zaleteo. Može 1v2 protiv bilo koga iz ekipe sa strane Ljube, sem 2 Nexus turret. Katastrofa. Ali ono što mi iznenađuje jeste što odlučuju ipak ovaj game da završe u nekom 20. minutu. Nadala sam se da će nam dati malo više da gledamo ovo, ali vidimo akciju. Vidimo akciju da je se ovdje Ogi zaletao, Velja ulete u backline, uključio svoj ulti, ali ima Gale Force, kakav damage on zadnji, on ne radi ništa. Gaca Ignite van uspeće da se izvuče s pomoć njegovog shielda, ali šta će sad ovo Orianna da radi, može da beži što dalje može odavde. Čini mi se kao da je mali mravi dalje tu, njegovi bocaj džungli. Da bi mogli da traži ovaj kill, ali Gliša i Gats će ovdje ići back sigurno, isto važi i za Shinu. Da stvarno Shinina ekipa u ovom trenutku, mislim da čekaće samo ovog Drake'a. Ili čak i možda bez toga probaju da završi game, jer što trenutno toliko jači, pogledaj level gap na bot lane-u, čak i na mid lane-u opet. Toliko, i bolji teamfight imaju, definitivno. Sa Orianna ultijem, Panteon koji možda ulta preko toga, Hekren koji ulta tu, viruje koliko hoće ljudi, samo što je u pitanju Rale, tako da mislim da će uspiti nekako da biće prvi čovjek u istoriji planete koji će promašiti ulti sa Hekrenom. Katastrofa, stvarno si okretan prema ovom čovjeku, ali njegov performance danas nije bio dobar i... Ne, ali da je njegov performance na nivou njegovog trash talka, pošto on sedeo ovde u backstage-u dok ste vi gledali e-futbal, on je ovde trash talkovao sve vreme, 3 sata smo ga slušali, sada mislim da je malo i vreme da on sluša naš trash talk na njegovo ime. Apsolutno, s obzirom na to da njegov performance nije jednostavno bio dobar i sumnjamo da će biti dobar i u Valorantu, tako da nekako Rale je jedini će danas izaći onako pognute glave s ovog stage-a. Nadamo se naravno da će uspeti možda u sledećim danima da vam pokaže nešto malo više, ali za sada na ovom turniru koji je jedan od najvažnijih turnira za njega nije uspeo da nam pokaže dovoljno, tako da morat će da razmisli o svojoj karijeri dalje kako jednostavno vreme bude odmicalo, pa odmicaće kao što i ovaj game nekako odmaknuo se od njegovih ruku i... Nikad nije ni bio u njegovim rukama, mislim da... Dobro, sad ajde, pokušavam malo, makar malo nečega da mu dam. Ne, za Raleta trash talk, ovo je sve zasluženo, verujte mi. Ne mrzemo mi Raleta, samo ovde sam sebi doneo mržnju u suštini. Ali sada iz backline-a stiže ovde ulti, preko Sorake, preko
Caitlyn i oboje će da padnu, Ljuba i Lexa ništa ovde ne mogu da urade i 3 za 0. Će otići ovde na stranu, Shinee ekipe, Ogi maši svoj ulti, ovo je praktično kraj gejma, Baron će biti ovde osiguran. Shinee ekipu, doduše Shinee baš upravo čovjek o kom toliko pričam, možda padne ovde od Velja, ali Velja uskoro će mu isteći ulti, sada Shinee možda se okrene ovde da proba da nađe taj solo kill, sreće po Velju. Tridimir ima ovoliko momenta, ali Shinee želi da ga dave pogledi koliko se ovaj Mundo nakilovo Velja, ništa neće ovde moći da uradi, to će biti solo bolo za Shinee i Ace. Za njegovu ekipu koji su upravo sekjurovali Barona uskoro će tog trećeg Drake Infernala. Tuđu na taj Infernal Soul Pointa, ja se stvarno plašim da vidim šta će ova Jinx sa već 3 završena itema u 20. minutu Infernal Soulom da radi Ljubinoj ekipi. 14-1 Jinx. Pa između ostalog... Znamo ko je MVP? Apsolutno. Glasanje nije ni potrebno. Apsolutno, glasanje nije ni potrebno. Mislim da Gliša može definitivno da zasluži jednostavno tog MVP-a. S druge strane, Sajna se nije toliko loše pokazao na lane-u koji pa ne igrao toliko i makar nismo imali prilike da ga vidimo. Gliša i Sajna jesu zamenili lane-ove, ali definitivno izgleda da nisu zamenili skill koji nam pokazuju i na topu i na botu. Definitivno prelepe stvari. Redulje, znam da nisi želeo da igraš jednostavno ovaj še u meču. Da li ti je sada drago što ga nisi igrao? Pa, jeste. Moram priznati. Ja bih bio tu negde sa Lexom na nivou trash talka u chatu, ali opet nisu bili stompani onako kako smo mi mislili, iskreno dobro su se držali, mislim u jednom trenutku mislim da je bilo 13-10, 13-11 u killovima, sada 29-12, nisu se baš mnogo pomerili, ali stvarno moram reći da sam više očekivao od Ogija. Ogi koji pikovao i ona pikovao i carry heroja na midu 0-5, opet jeste da je bio gankovan dosta puta od strane Mička pre svega, Rale nije se toliko pojavljivo na midu, verujem da bi onda skor bio 0-10, a 0-4 koji je malo pre bio, a sada Lexa je u velikom problemu, Shinee će ovde sigurno imati solo kill, mislim 3 levela iza njega, nema gde da beži Lexa, nema gde ni Ogi, opet stiže Gliša u pravom trenutku na pravom mestu svaki put, sada će i mali mrav biti uhvaćen, Rale, 2 levela ispred Nidali. I ne može, ne može! A možda proba da juri dive, ipak je to Rale, a opet će stići zapravo shutdown ovde Velji, 1000 golda, ovom čoveku to sigurno ne želite dati, hoće sada da juri i Mička, Mička ovde može da padne Velja, da li će i on da pokupi shutdown, na njemu hoće još jedan shutdown za top lanera. Ljubine ekipe koji sada već može i da proba, eto, traži neki ugao da nosi gamer, ovo definitivno on je najbitniji član ove ekipe, pa posle njega mali mrav ostatak. Stvarno, ne znam, i Og je završio valjda svoj mitik, kažem valjda, i nadam se da jeste, tu je The Immortal Shield Bow. I Executioner's Calling posle toga, ali stvarno vidi smo kakav kvalitet nam pokazuje Velja. Nažalost, ostatak ekipe baš i ne toliko. Pa ipak nekako i ako smo očekivali ko će ovde najbolje da se pokaže, definitivno da Top i Džungla bi bio naš izbor. Očekivali smo možda malo više od Ognjena, to moram da priznam. Jednostavno, imao je par lepih play-eva, ali u ovom trenutku kada vam u 22. 23. već minutu suparnički tim kuca na vrata sa Baron buffom, definitivno da nemate više šta da tražite i nemamo kojim lepim play-evima između ostalog da pričamo. Zaista, Sajnina ekipa je odlučila da se znoji i to je možda ono što je najimpresivnije, jeste što su izdržali do tog 23. minuta s obzirom na to da je Sajnina ekipa upalila, pa ono što nismo očekivali od njih, a to je jednu ozbiljniju crtu. Vidimo da Velja zapravo ovde uleće ka backline-u, stiže i mali mrav odmah pored njega na Nidali i stiže ulti sada od Lexe, snajper, operator u njegovim rukama praktično ovde na serveru i to će biti 3 za 1 u korist Ljubine ekipe, Duček Gliše sve vreme na topu i realno tukli su se bez najjačeg člana Shinee ekipe, to je definitivno razlog, gosto pojeli fight, ali nemoj zaboriš Mićko, dosta killova i dosta golda je on pokupio, zato će uzeti sada double killa on protiv malog mrava, definitivno mali mrav nema mane, da li Mićko može ovdje da pokupi i svoj treći kill, izgleda je odgovor, ne jedva, će na kraju ova Nidali da se izvuče, da ovo ispade nekih 4 za 3 u korist Ljubine ekipe, Ogi mora da povuče, ali Gliša ni u jednom od ova dva mini fajta nije bio, tako da opet rekli da je to sreća za Ljubu i njegove saigrače. Da, otprilike igrali su bez svog najvažnijeg igrača, tako da ne možemo baš ozbiljno da shvatimo sve što se desilo, ali Ljubina ekipa pokušava da iskoristi greške koje u ovom trenutku Sajnina ekipa prave. Definitivno, ukoliko vi nemate svog AD carry-a pored sebe, šta radite jednostavno u bazi protivničkog tima koji da u ovom trenutku gubi za otprilike 9000 golda, ali daleko od toga da nemaju skila da preokrenu ovakve stvari, naročito kada uzmemo da jednostavno Velja i mali mravi igraju na jednom nivou koji je poprilično visok, tako da videli smo i dobre ulti, između ostalog od ove Caitlyn, Lexa nam je pokazao zašto je izabrao upravo ovog snajperistu da igra, tako da, iako verujemo da će malo više toga da vam pokaže upravo u Valorantu, za sada
može da nam se svidi šta može da uradi sa tim snajperom. Ono što je jako bitno trenutno jeste da znoji se Sajnina ekipa, ali znoji se i Ljubina ekipa u ovom trenutku. Definitivno nisu barem tu dva da... člana. Nisu tu da izgube. To je ono što možemo da vidimo i nisu tu da izgube lako, mada u ovom trenutku kada pričamo o 25. minutu i o jednom inhibitoru koji je pao i od milion kilova koji su se desili, ja bih ovo samo želela da gledam po ceo dan, svaki dan jer izgleda predivno. Ti nisi svesna koliko ja želim da Ljubina ekipa comebackuje ovo. Apsolutno. Samo da klaunemo Raleta. Samo njega da sprdamo koliko god stignemo. Ovaj Spear i boga mi radi dosta damage, ovo nije da li vidimo Gaca pašće neki pola healtha definitivno. I dalje ne smiju da se igraju s njima. Ne smiju da se opuste. Videli smo šta se dešava kad su se opustili. Da, videli smo da su malo ranije povukli, čak bi im bolje prošao taj fight. Koji na kraju jeste otišao njih u korist, ali samo za jedan kill. Duše, dokle god Shinee ekipa daje shutdownove velji, ja mogu da verujem u comeback na Ljubinoj strani. Comeback na Ljubinoj strani izgleda daleko u ovom trenutku, ali definitivno ne, nemoguće, s obzirom na to kako jednostavno igraju i vidimo akciju. Vidimo akciju ovde, a Ogi u velikom problemu, Glišić je naravno da ga shutdown, ovo ono o čemu smo pričali, ali Velja, kao što sam rekao, ne smete njemu da dajete shutdownove, shutdownova će vam backline do duše, Rale to isto upravo radi sa Ljubom, mali mrav, mora da beži, a Mičko među vremenu spustio tog hypercarrya na Ljubinoj strani i ostaje samo mali mrav do duše, eto, ako bilo šta, on je živi, može da proba da dinaju ovaj sol, ali pogledaj već Gaca, želi da se znovi ovde, skida prvi Nexus turret, Mičko sada takođe kreće ka bazi Ljubine ekipe i mislim da će se ovde možda čak i završiti game. Stiže sada i Rale i žele ovaj drugi Nexus turret, Rale ne baš najimpresivniji, 3-5-16, mali mrav mora ovde da izađe iz baze, ali šta će mu se desi kada ga ovako Rijana ulta, smajtovo ga je ovde Rale, da li će pasti mali mrav, na kraju će Gaca da utrči u fontanu, ne želiš da radiš ako si neka smišio Rijana i sada stvarno, mislim da ćemo vidjeti pokušaj spawn kampovanja, ali ovaj Nexus puca i to će biti 38-20, kroz 27 minuta za naravno Shinee ekipu. I imali smo priliku da pogledamo poprilično impresivan meč trenutno, vidimo da će se rukovati, ako se ja ne varam, na samom stage-u, s obzirom na to da je zaista bilo, ako išto zanimljivo, bila je Fiesta i Fiestu želimo da gledamo svaki dan. Ono što jeste bilo interesantno jeste koliko su se zapravo preznojili igrači iz Sajnine ekipe, zaista nije bilo u redu, ono što smo videli od njih jednostavno... Vratit će im se u Valorantu, Apsolutno, nadam se da će im se vratiti u Valorantu, mada ukoliko uzmemo jednostavno ljude koji igraju u Ljubinoj ekipi, to je jedna gospodina. Tako da sumnjam da će im uraditi ovakvu stvar kao što je Sajnina ekipa počinila trenutno u ovom LoL-u definitivno. Nećemo da kažemo nefer, s obzirom na to da zbog toga igramo prvo LoL pa tek onda Valorant. Jednostavno želimo da vidimo dobar performance od ekipe koja nam kastuje LoL. Ali ono što jeste bilo bitno jeste da smo ipak očekivali da će malo više fair da bude ovaj meč. Na kraju krajeva ne smemo da zaboravimo, u jednom trenutku Ljubina ekipa je vodila, tako da koliko god mi njih kritikujemo, tačnije ni ne možemo da ih kritikujemo s obzirom na to da na nisu igrali sa bot lane-om, ali nema veze. Ali za pitam sada, se ko je kriv. Nemam pojma. Pa ni midlane, boga mi. Pa ni midlane, da to ali, je zapravo ne, najveće. Ogija neće da sprdamo njuš ovaj meč umjesto mene. On se bacio. Žrtvovao. Da, on se žrtvovao. Bacio se za mene u vatru. I ja samo čekam. Rekao mi je da je u posljednje vrijeme dosta krenuo da igra Valorant, da ga dosta grinduje. On i Lexa definitivno verujem da će biti dva glavna problema za Shineinu ekipu u ovom slučaju, ali i Shinee dosta dobar, ali također igra Mičko, tu se isto može pojaviti. Svejedno, ako, evo, pošto je, znaš onako kad neko kaže lupom, ako lupiš Raleta u Čvenger, dobiješ sladlo od mene, ko baci Raleta sa stage-a ima pun rezervoar goriva od mene. Misliš da nas čuju dovoljno da to neko uradi zapravo? Mislim da nikoga nije briga u ovom trenutku, ali moramo malo da se pripremimo i za Valorant u ovom trenutku koji ćemo imati priliku da gledamo, jer kad malo bolje razmisliš, ekipe su jako izbalansirane, jer nekako ima i dalje Sajnina ekipa, ako išta upravo Sajnu koji može da ih iznese u ovom trenutku definitivno, ali glavno pitanje se onda postavlja Sajna ili Lexa, ko može Lexa više da iznese? Ne, ja ću reći Lexa, jer okay, znam njegovog maina, znam koga će da pikuje, znam da će biti overhealovan ceo game i želeće osvetu, pre svega, mislim, skoro 10 puta je umro u ovom gameu. Igro je AD Carry-a u prefidanog, pa ne baš prefidanog hekrima, u Panteona i prefidanu Jinx-a i eto, ako imamo neku Shatro MVP nagradu, naravno znamo kome ćemo uročiti, Glišo, čestitam, što si pa, delimično, ne slažem se, zato što Gliša se nafidao i rekao doviđenja, prijatelji moji.
bacio par dobrih ultija i to je bilo to. To je posao Adekerija. Da, u redu, može, ali lošeg Adekerija. Ja želim da vidim nešto malo bolje od njega, nešto malo više. Želim da vidim malo veću požrtvovanost u timu i mi se ovdje malo i plašimo s obzirom na to da se sajnina ekipa. O ne! Okej. Okay. Rale, što si intovo? Ja sam bio mnogo dobro. Može, Ljuba želi poruku. Ja želim da prijavim brojne neregularnosti u ovom duelu. Ovaj susret nije bio korektan. Protivnička strana je prosto igrala jako, jako loše iz perspektive toga što su konstantno gledali u ekran. Nebitno što postoji delay, to je totalno irelevantno. Protivnička strana je ovdje zaista igrala na jedan nekorektan način. Igrali su isključivo na mene i na Lexu, koji nismo baš vrsni lolaši. Ja samo želim da prijavim ovdje velike probleme. Javit ću se Evropskom sudu za ljudska prava. Ljubo, imaš ih na Valorantu. Verujemo u tebe. Ljubo, ne brini se ništa, to smo pričali svo vrijeme, tako da odbranili smo vam čast i mi smatramo isto da je bilo jako, jako nefer i treba definitivno pitati Šangaja šta se ovdje desilo. Mislim da je to otprilike najbliže ljudskim pravima što možemo da dođemo. Pitam si koju voliko stakovo timove, ne mogu da zamislim da li bi bilo ko odavde to uradio. Mičko, dobar posao si odradio, sljedeći put nećeš imati priliku toliko baš da se znojiš, tako da, ali imaš ako išta priliku da kažeš pa nemam pola mozga, tako da to je možda najbolje što možeš da uradiš. Mi ćemo sada imati priliku da odemo na kratku pauzu, a poslije toga nas čeka Valorant. Je. Je.
voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling, I'm calling. I'm calling, I'm calling. It's the freedom I shouldn't have with the people I shouldn't know.
sada je zapravo vreme za najbolji e-sport koji ćemo imati prilike danas da gledamo, s obzirom na to da je vreme za Valorant. Ja moram da priznam, u ovom trenutku iskreno verujem da ćemo vidjeti mnogo toga. Rale mi maše, tako da ja krećem da se brinem šta će ovo značiti i šta ćemo sada imati priliku da vidimo, nisam sigurna, ali činjenica da su srećni me nimalo ne raduje, moram da ti priznam, jer to znači da nas čeka pa jedna fina fiesta. Nadam se ako išta da nećemo vidjeti toliki tryhard mod kao što smo vidjeli u prvom delu. I čak i tada nam nisu ipak pokazali najbolje što su umeli, tako da i dalje smatram da Rale pa ima više razloga da bude tužan nego srećan i da mi tako lepo maše sa te scene, ali svakako ne smemo zaboraviti da je sada u pitanju Valorant, tako da ćemo mnogo više očekivati od Ljube, ali također ćemo mnogo više očekivati od Sajne, jer kada malo bolje pogledamo njega, raznovrsnije dosta od Ljube igra i Valorant, igra i LOL, tako da očekujemo nekako da u obe igrice se pokaže poprilično dobro. Imamo priliku da vidimo Glišu koji se smeje, znači srećan je i spreman je da iznabada suparničku ekipu. Redulje, ima li nade u ovom trenutku za Sajninu ekipu? Za Sajninu ekipu ima definitivno, samim tim zašto Sajna toliko igra Valorant i vidimo nasmejanog čovjeka, kako da se ne smijete njemu. Mahni publici jednom da te vide Sajna. Mahni nama jednom da, Sajna. Da, mahni nama isto. Okej, okay, gledamo Haven. Haven, sviđa mi se, ovdje zapravo imamo ceo agent select i vidit ćemo, ja znam ko će sigurno pikovati Reynu i mogu odmah da ti kažem da je ovo već Lexa. To jest ne, nije. Lexa zapravo još uvijek nije lokovo svog agenta, do duše od njega uvijek očekujem Reynu. U svakom trenutku njen će otići na izgleda Sage, vidimo već mog prvog maina Brimstona lokovanog strane Ljube. Velja je na Sovija. Da li će biti Phoenix Pick? Phoenix kao najgori agent trenutno. Da li će on stvarno biti lokovan ovdje na strani Ljubine ekipe Lexa? Ja, mislim, očekujem od njega taj Reyna pick. Vidjet ćemo da li će možda biti ali nešto možda drugačije. Ali možda vidimo i Chambera. Lexa bi možda želeo da se dokaže na tom Chamberu, jer ako pogledamo ipak malo ozbiljnije nivoje takmičenja, Chamber je i dalje pikovan, imali smo priliku da gledamo Game Changers nedavno, tako da Chamber priority dalje postoji. Ono što je interesantno jeste da izgleda da Mićko želi tu Killjoy. Nismo imali puno puta priliku da ih vidimo, Gliša, s druge strane Sage izgleda kao da će izabrati, mada Mićko je ovdje lokovao Phoenix, šta misliš tome? Mislim da nećemo previše, Lexa je lokovao Kaya, interesantno. Želi da više bude malo utility, do duše. Mislim da i sa utilityjem zapravo možete i više da nosite ekipu nego sa nekim duelistom, zato što sa duelistom realno vi ste oni na koga pada sav taj težak teret da morate da nalazite sve fragove i tako dalje. On može da namesti pre svega fragove svojoj ekipi, a ujedno i sebi. Također ima taj svoj ulti koji može bude knockdown, tako da prekriče ima s vremena na vreme drugi život i drugu šancu da se vrati u rundu. Tako da definitivno, s obzirom da najviše očekujemo od Lexe na strani Ljubine ekipe, definitivno rekao bi da ovo dobar pik za njega. Lexa će imati priliku da nam se dokaže, jer nekako njegovo podbacivanje u LoL-u smo mogli da opravdamo time što zaista ne igra LoL, ali u ovom trenutku Valorant je njegova igra, imali smo priliku da ga čujemo i kako kasto i koliko voli zapravo Valorant, tako da definitivno najveći skill očekujemo od njega, mada opet uvek ću morati da se vratim jednostavno na Sajnu i na činjenicu da je čovjek koji izgleda kao da zna sve da igra, što mi ovdje trenutno imamo da ponudimo, tako da morat će da nosi u ovom trenutku svoj tim. Mene najviše brine Rale, neću da te lažem, nije se dobro pokazao ni u LoL-u, bojim se da Valorant definitivno nije njegova igra, s druge strane... U LoL-u treba da bude dobar, to nemoj da zaboraviš. Mislim da je on to zaboravio, da je to glavni problem svega, Rale je zaboravio da igra LoL, tako da imamo nekako opravdanje za sve što se desilo, s druge strane Valorant morat će da vam pokaže pa mnogo više, čak je jednostavno već jedan game kad ste izgubili svoje igre, drugi game, igre koja nije vaša, može da vas vrati nekako tu slavu koju bi trebalo da igrate. S druge strane, od Ljube očekujem da vidimo ako išta predivne zaista stvari. Pa očekujemo njega najviše pucanjem, s obzirom da je Kateraša, znamo da je realno counter superiorniji u odnosu na Valorant, nećemo svađati tamo nema, ali mislim da je moje mišljenje ovdje 100% tačno. Svejedno, dosta očekujem od Shine, s obzirom da, pa eto, igra Chambera. Chamber, znamo uvek da svi world level igrači, da oni uvek igraju Chambera kada su carry, ali zapravo Gaca, ako se ne varam, će naći prvi kill, pada Ogi. Ne, on neće ovdje moći da pomogne da se otvori sajt. Mićko utrčava, Velja će ga samo sačekati. Velja, nema veze što je čist lolaš. Velja lepo puca ovdje, skida dve glave. Umeđu vremenu Gaca također nalazi Ljubu i bit će 3-3 situacija. Velja ne zna gdje se nalazi, ovi flashevi su bili perfektni, ali tu je Doptar da nađe račun. Lexa također nalazi frag i sada je sve na Gliši. 1-1 situacija, Lexa želi da ga kolje, trči ovdje napred i Lexa nalazi knife.
da završi prvu rundu i da donese, eto, malo vraćanje časti svoje ekipe za ono što se desilo u LoL-u. Rekli smo vam već, Leksa će klačovati i Leksa je klačovao, mada je ovo izgledalo u jednom trenutku kao da bi moglo neslavno da se završi po njegovu ekipu. Zaista se pokazuje da nekako fali brzina ako išta igračima sa plave strane, tako da u ovom trenutku mislim da slobodno možemo da pričamo ne o Ljubinom i Osajninom timu, već o Leksinom i Osajninom timu. Nekako mislim da će imati više smisla. Sajna nije upisao kill, Sajna nije upisao kill, nemoj da zaboraviš. Ono što mene najviše ipak interesuje jeste kako će se Ognjen pokazati, jer definitivno da Valorant nije njegova igra, ali možda jeste, kako to izgovara? Možda jeste Ognjen sa dva fraga, Leksa također će isprati, to su 3 kila u korist, evo sam možda slobno reći Leksine i Ljubine ekipe Velja. Uzbrađe jedan refrag i Velja 2 kila će pokupiti na sobi, Velja fenomenalno ovoj anti-eko rundi, druga za Ljubinu ekipu. Koji su se zaleteli ovdje, sviđa mi se što Ogi i Velja nisu oklevali. A, protiv pištore smo, mi ćemo da ih čekamo, uzet ćemo te neke long range dele, ma kakvi. Ne, on odmah utrčava Velja zajedno sa Ogijem i pokupit će tu veći kill. Mislim da je samo Ogi na kraju pao za obrambenu stranu, što je fenomenalno. Oni i dalje imaju dosta jako ekonomiju, vidimo da je Velja ostalo 3.500, a Shine mora sad svoj novac da potroši do duše. Ima Vandala u svojim rukama, ja se jako brinem za Leksu ekipu kada Shine ima svoj arsenal koji želi. S druge strane, Ognjen, iako je pao, doneo mnogo svoje ekipi, tako da definitivno možemo da pričamo o tome da možda treba da nastavimo da ga caster crusujemo da bi igrao jednostavno bolje, ali Velja za sada najveće iznenađenje. Mislim da ovo malo bilo previše od Ognjena. Na anti-eko rundi ovo ima smisla sada, kada te čekaju sa buldozima, vandalima i tako dalje, definitivno ne baš najbolja ideja. Ljuba ovde može biti o problemu, igraće oko ovih smokova dok Mičko ispušat će i uhvatit će zapravo dobar timing ovde da potencijalno prođe Velja. Također možda pokupi jedan lagan frag ovde, Rale će proći ispred njega, Velja kupi jedan frag, ali ništa od drugog, liša se jedan refrag, doduše Ljuba. Umeđu vremenu našao je Mička koji je lurkovo oko mida i oko tog B sajta, pogledaj gde se nalazi Leksa, Leksa ovde možda ima veliki play, baciće svoj flash, blindovaće oba igrača, ali dobar samo za jedan frag, gliša još jednom na refragu, dobar je, ostaje u jedan na dva situaciji, da li gliša ovo može da klačuje dva igrača između njega i pobeđene runde, duše Spike mu je ostao na banani na prilazu A sajta. Ali dva igrača mu idu gore sa Heavena, da li će ih očekivati preko balkona? Dopster gore, mali mab. Znaju šta rade, znaju šta rade. Mislim da su ga sada i čuli, mislim da je Gliša, odao im je sound cue, vratit će se ovdje Ljuba, ali Gliša ovo nekako ne čuje, Glišo, okreni se ako nas čuješ i Ljuba. Nalazi lagan frag na Gliši i to je treća runda upravo za njegovu ekipu. Rekli smo na početku da nam se nije svidjelo to što su se Lalaši toliko preznojili kada su igrali prvi game. U ovom trenutku izgleda kao da se kanteraši definitivno vraćaju, ili ako išta Ljubina i Leksina ekipa se vraća i pokazuje nam da i oni mogu i tekako da se znoje. Tako da predivna, predivna igra od same Leksine i Ljubine ekipe. I vidimo između ostalog zašto ih i zovemo Leksina i Ljubina ekipa. Pokazali su se najbolje, mada ne treba nekako stavljati ni Velju u drugi plan. Definitivno da mu ide jednostavno ovaj Valor. I da li očekuješ možda neku profesionalnu Valorant karijeru? Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Postoji mogućnost, pošto lako je ući u Valorant, iskreno. Nije toliko teško naviknuti se, ako ste ikada igrali FPS, što se tiče pucanja, solidno je urađeno, rekao bih. Više se igrica fokusira na to da tapujete, ne da toliko sprejujete, kao što na primjer u Counteru može više da se sprejuje, a Ogi ima ovdje jako dobar flank. Da li će ovdje uspjeti oba fraga da nađe Ogi? Otvara sa dva sjajna kila i ovo je Vandal u njegovim rukama, za sad izgleda jako lepo, Shine na svom headhunteru. Traži frag sa tim revolverom, ali umeđu vremenu Leksa će da pokosi dva igrača, ostavite Shine-u u praktično nemogućoj situaciji. 1 na 4 mora da prebaci na Classic, Spike je kod njega, ali 3 igrača mu dolazi sa leđa. Shine će pustiti Ogija, ali Ljuba je tu da završi runde, donese 4-0 vodstvo svoje ekipe. Bojim se da u ovom trenutku moramo da pričamo o Ljubinoj, Leksinoj, Ognjenovoj i Veljinoj ekipi. Mislim da je to možda postavka koju trenutno tražimo. Samo mali zaista... mravni je tu. Dobro, ima priliku da se dokaže zaista u ovom trenutku i igra tu Sage. Ne, tako igra da... Sage, to je ono što daš. To ti je kao to te je u redu. Daš, to ti je Yumi ekvivalent Valoranta. Svi Sage mainovi su sada ljuti na mene, ali to je istina. Da, jako smo ljuti na tebe, moram da ti priznam. Ja mainam Breach i Brimstone, meni ne možeš ništa da kažeš. Ja sam tu za utility, tu sam da se očisti site i da dropam puške mom carry-u. Što je fair. Što je apsolutno fair, Velja. Trešće ovdje info, do duše, bit će near site, van morat će se izvući odatle. Pogledaj Ogi, šta radi sa ovim Neon ultijem, toliko dobar play ovdje mogao da napravi, ipak uspije samo da nađe jedan kill, ali dosta damage-a je također uradio. Vidimo da ovaj omen uopšte se nije lepo probao, a Velja ovdje neće moći lepo da sprejuje. Velja uopšte nije kontrolio su sprej na kraju. I Gaca će da ga refraguje 3 na 3 situacije u ovom trenutku, ali Shine je već prošao
ovde ka A sajtu, Leksa, da li će ovde uhvatiti pik na vreme, Shaina i dalje, Shaina zna gde se Leksa nalazi, ako neko možda nađe ovaj frag, to je definitivno Shaina, trenutno gleda ovde gore ka balkonu, Leksa na 65, jel da mora da proba da se izvuče, ali Shaina nalazi frag na malom ravu, do duše, tu je Leksa da pikuje za dva fraga i potencijalno i svoj treći u ovoj rundi, znaju gde se nalazi Gaca, Gaca ništa neće moći da uredi, Ljuba, stari kanteraš nalazi opet posljednji frag za 5-0 vodstvo. Ljuba je tu da pokupi kajmak. Da kaže, u redu je, hvala vam, da pokupi hvala kajmak. Vam, hvala vam, Leksa, hvala vam puno ognjene vreme da se ipak ja malo uključim i da posljednji kill dođe u moje ruke, ali to je ono što volimo da vidimo jednostavno. Ljuba je gospodin čovjek pre svega, tako da je lepo vidjeti ovo s druge strane, jako je ljud na ovaj good luck have fun izgleda. Sa, o, mi znaš, ono ironija da je neko iz njegove ekipe spremao te good luck have fun. Svejedno, Shaina aktivirat će svoj tour de force. I vidjet ćemo šta će on moći da uradi sa ovim snajperom, definitivno taj one shot može da mu donese kill, ali Smoke je pao na vreme. Dale, želi da spusti ovaj Sage, do među vremenu Mičko uhvatit će još jednom agresivnog Ogija. I Mičko zvuči će sa ostatkom svoju ekipu, među vremenu Glitch uspio da nađe Leksu i pali su Leksa i Ogi. Leksa koji je fenomenalno bio od samog starta, da, a Ogi koji jednostavno bi agresivno skuplio gomilu informaciju, do duše mali mrav, ovdje ima, mali mrav, izvinjam se, ima fenomenalno pick, ovdje može dva fraga da nađe, ali spray. Zalutao mu je Nishan, Glitch uspio da nađe frage, Ljuba ništa ne može protiv Rače. I sada je 1-4, Velja morat će definitivno da bude mašina kao po njegovom niku ovde. Da bi klaučao u 1-4 situaciju, Spike je plantovana Velja. Pa, na drugom kraju mape, mislim da će samo probati da sačuva ovaj Vandal. Ja sad imaju dosta para, ali Glitch će zapravo dići Shaina, tako da je 1-5 sada situacija. I Velja može samo da proba da sačuva ovaj Vandal do duše. Zavrno si im da im je pet igrača živo, možda čak i probaju da ga nađu, vidimo, očitili su skoro cijelu mapu, ostaje samo A-side. Trči Veljo. Beži Veljo, koliko te noge nose. Ali mislim da ima dobru poziciju, doduše ovo je one and done, ako dođu dva igrača odjednom, morat će Velja neke nevjerovatne šotove da pogodi, u ovom slučaju. Ali vidjeli smo ga da može takve stvari da uradi, tako da... Gaca skače dole, Velja, uspio da nađe frag, na kraju jako lep head od njega. Ali sada znaju gdje se Velja nalazi, samo 51 HP-om, Velja. Bili smo koliko puta smo ga zapravo vidjeli u ovoj poziciji, a on će sada biti između dva igrača. Velja mora ovdje da uđe u ćošak, izgubit će život, bude li opet pinkova i na kraju će uspjeti. Nekako Velja da se izvuče, a Shaina ekipa konačno dolazi do svoje prve runde. I to na kakav način zaista izgledao impresivno, mada ovaj kraj definitivno da nije bilo ono što bi želeli da urade. Jednostavno, činjenica da je Velja ostao u životu i da između ostalog pokupio kill, svakako da ga je postavilo u mnogo bolju poziciju upravo za ovu rundu koju ćemo sada gledati. Tako da ovaj Sova radi stvari, nismo još imali prilike da vidimo možda neke impresivne prejave sa skillovima koje ima, ali sada će možda upravo imati priliku da nam pokaže nešto malo drugačije. S druge strane, Mičko poprilično tih ovu rundu, vidjet ćemo naravno da li će uspjeti da donese nešto iz svoje ekipe. Ekipi. Moram da ti kažem, nemam puno poverenja u Sainovu ekipu trenutno. Pa, nemaš, ali izgleda Ogi želi da to ubaci u tebe, pošto Mičko, mislim, opet nalazi entry frag, Ogi im je dao prvi kill već 3-4 runde za redom, ne znam stvarno što radi, jeste da je Neon baš agresivan agent, ali ovoliko, da svaku rundu istrčava i da, pa, gine, iskreno samo jednu rundu imao, to jest dve, možda da je našao kill, ali pogledaj se Velja nalazi, Velja ovdje ima flank, Shaina, postavit će Spike. I potencijalno mogu možda donesu još jednu rundu svoje ekipi, do duše Leksa i Dobster. Znači ovdje po jedan frag da je isto važi za Velju i 2-4. Iz 5-4 u 2-4 sigurno nije prijatna situacija. Phoenix i Omen su ovdje ostali. Ali mislim da ovo praktično nemoguća situacija. Vidimo da Mičko uspio da nađe jedan frag, ali će odmah pasti Ljuba. Brz na refragu, sada je sve na Rači. Rači uspio da nađe jedan, ali spray ovdje debelo zalutao i Dobster još jedan kill kupi. Biće ovdje izgleda Defan ovaj Spike. Ali, na kraju, Leksa nikoga neće dići, on će pasti u rundi, ali bit će ovo šesta sa Ljubinu ekipom. Ovo je bilo malo bad manner, ali dobro, šta da se radi, znamo da sigurno nije planirao tek tako da umre. Mada u ovom trenutku, ono zašto se ja najviše plašim za Sajninu ekipu, jeste zato što izgleda kao da u ovom trenutku sa tih 6-1 nemaju prilike jednostavno da pobede toliko ubedljivo koliko bi možda voljeli. Da, uspiju da palantuju taj Spike jednom, ali opet ostave Velju živog. Velja uspeva čak i da uzme taj kill, tako da izgleda da Sajna će morati mnogo, mnogo više jednostavno da nosi svoje saigrače da bi imali priliku da vidimo nešto malo bolje, a izgleda i kao da imamo neko dopisivanje u chatu. Vidjet ćemo da li ćemo možda moći da vidimo malo bolje šta pričaju Leksa. Za to vreme, Leksa i mali mrav. Nalaze po jedan frag Leksa. Rekao sam, ovo je ono što on može da radi sa Kejom Kejo koji ima veliku količinu map kontrola sa svojim nožem i sa tim fleševima. Ogi želi ovdje kroz smoke nešto da nađe na tagovaće ovdje Mička, jednom i Ogi zapravo ovdje da nađe tag možda na Mičku, ali će opet pasti.
Ovo će biti sada 3 na 4, nemaju više taj plus 2 Lexa. Ipak može iz ove pozicije da nađe 2 kila, ne verujem da će ga očekivati. Lexa nalazi prvi kila, odmah će i na Mičku, to je bio samo klon, ali Rači Šajna vraća ovde 2 fraga i bit će 2 na 2 na kraju, do duše pogledaj na kakvom HP-u je Rača, mali mrav je već ovde prošao. Mogu. Da li mogu ovo? Da li mogu? Imaju spike, ali vidjet će ga mali mrav ovde i fenomenalna glava. Šajna izgubit će život sve sada na Rači, 24 helta. Ne verujem u njega, verovatno koliko i ti veruješ. 40 ne verujem ni ja u redu. Pokupio je spike, to su mu dozvolili. Trčat će odmah izgled ovde ka sajtu. Trenutno zajedno zapravo igraju dva člana Ljubine ekipe, Ljuba na Brimstonu. Da li će opet on imati posljednji frag u rundi? Vidimo, mali mravi Ljuba polako napreduju i bit će dignut ovde Lexa. Ovo je ono što Rača nije želeo da vidi u ovom trenutku, da se Lexa vrati u život u klač situaciji. I da ovo sada bude ne 1 na 2, nego 1 na 3. CG dalje tu da potencijalno hila neko je samo 24 helta, bukvalno sa Fantomom. Čak ni insta glave neće biti dovoljno zato što nije one hit kao Vandal. Vidimo tako kako da stvarno trče ka sajtu, ali da li očekuju Rale to? Sada znaju. Da, sad je mrtav čovjek, sigurno mora da pikuje i Lexa će da dovrši svoj triple kill ovoj rundi, da defa bombu i da napravi, eto, mi smo izgubili 2-0, ali Brazil izgubio upravo ovako, 7-1. Okej, dobro. Hvala na toj informaciji, Red Bull, ipak ovde mislim da gledamo impresivan Valorant, tako da zaista informacije sve koje dobijaju naše gledalci treba da budu vezane upravo za ovaj neverovatan meč. I zaista ako je ikad gledao finale koje smo prenosili, zna da nivo tog finala ne može da se meri s onim što mi upravo gledamo od Lexine ekipe. Predivne stvari, zaista oni Ljuba rade. I donekle su imali pomoć u jednom trenutku od Ognjena, sada izgleda kao da se Ognjen malo uspavao, izgleda kao da mu ruka malo drhti, možda i do podloge. Možda. Ćemo Velja opet u sličnu situaciju, opet će biti Nir Zajt van Velja. Vrlo brzo će ovdje izgubiti život od Gace, umeđu vremena mali mrav uspio da nađe Glišu i imamo 4 na 4 do duše. Mičko je veoma low, on ima spike, može uskoro čak i da padne. Ljuba će biti ka backsajtu na A sajtu, ali pogledaj šta se na C desilo. Imamo prazan C sajt, Ogi dolazi ovdje sa leđa, uspio će da nađe Mička, bit će detektovan, ali dovoljno je da rađe frag i samo da izvuče odatle, donuje plus 1 svoje ekipi, ne mora dalje da rizikuje Ljuba. Sa backseta i dalje traži fraga, Ljubić vremenu Rače je prošao i Ljuba uspeo da rađe jedan kill, ali će Rače to odmah da traduje. Šajna probaju da bude heroj, ali ne u pravom trenutku, Ogić naći još jedan frag i opet. Rače ostaje na 3 situacije, do duše ovog puta 100 helta, 50 armora, ima dovoljno da proba da se prepucava, ali ne sa malim ravom koji mu odmah nalazi glavu i 8. rundu za Ljubinu ekipu. Rale u trenutku u kome ostane sam izgleda kao da zaista nema nade za Sajninu ekipu s obzirom na to da i dalje čekamo da vidimo Raleta kako klačuje makar jednu rundu u ovom trenutku. To nismo imali priliku da vidimo, ali s obzirom na to da igra Omena i da možda možemo da očekujemo ako išta nešto interesantno da uradi na samom početku što će preokrenuti jednostavno celu rundu, naravno to je previše možda u ovom trenutku i uglavnom kada se postavi možda u kontekst Raleta odgovor na kraju bude ne. Ne. Jadan Rale. Moraš sa više autoriteta to da kažeš. Ne. Ne mogu, samo tuga u mom glasu može da dočara moju razočaranost. A, onda ćemo vidjeti, zapravo Gaca nalazi opet Ognjen koji prvi pada, sada i Lexa gubi život i Šajna ga je lepo ovde sačekao, od duše mali mrav opet. Pokazuje da može lepo da fraguje, ali Velja će izgubiti život, kakav flik stiže ovde od Mička. 2 na 4, opet jedna malo teža runda za Ljubinu ekipu, Ljuba čekuje ovde iza smoka, ali Mičko drugi kill kupi opet na flik. I ostavit će malog mrava u 1 na 4 situacije i spike će biti postavljen na B sajtu i bit će, rekao bih, nemoguć. Ritik ovde, zapravo vidimo poštovanje u chatu od Lexa, mali mrav sledeća nalazi Gacu. Lagan frag za ovu Sage, pitanje je samo da li će moći naći još 3 takva, ali verujem da je odgovor ne, 22 metka u Vandalu. Kreće da napreduje, mislim da će ga uskoro očekivati odavde, pogotovo Shaina koji je jako strpljiv na samom sajtu, stiže sad ovde i Phoenix. Iz Defender spona vidjet će spike, mali mrav do duše mislim da ovdje samo želi da proba da sejva, okrenut će leđa ovdje Mičku, Mičko koji samo trči bez problema napred, neće na kraju uspjeti nađe frag, treći kill za malog mrava i mislim da će se tu i ovdje završiti ova runda 8-2, tek druga runda za Shaina ekipu od koje moram da kažem, definitivno smo očekivali više. Naročito Zajne, ono što je interesantno jeste da zapravo kad pogledamo, Mičko je taj koji je najviše stvari pokazao ovde. Imali smo jako, jako lepe momente od
njegovog čempa, mada ako uzmemo jednostavno činjenicu da u ovom trenutku igra Phoenixa, nekako nismo to očekivali da ćemo baš da pričamo. Ovaj sajna igra Chambera zaista u ovom trenutku izgleda kao savršeni jednostavno heroj na kome može da se klačuje, ali ono što se dešava je upravo suprotno. Ono što vidimo jeste da u trenucima kada Ljubina ekipa gubi, uvek ostane makar jedan igrač koji preživi tu rundu, uspe da pokupi još jedan kill, tako da igraće se ovo, ali izgleda kao da će kraj jednostavno samo i pa u ovom trenutku Sajninoj ekipi doći jako brzo. Pa Ogi upalit će svoj ulti ovog puta, dolazi sa leđa, ali će Gliša odmah da ga patosira. Jako lep shot od Gliše, a Gaca u dobri poziciji da nađe Veljo i to će biti 3 na 3, sada će da dobije taj svoj overheal. Saletit će se napred ka sajtu, ali mali mrav, Iva flank poziciju video ovde Glišu, ali mislim da čak i Gliša video njega, bit će blindovan ovde Gaca, Dobster. To jest mali mrav dolazi sa leđa i sada će pasti Gliša. Duel 2 Sage opet će otići na stranu malog mrava, doneće plus 1 Ljubinoj ekipi, a Rače umeđu vremenu traži malo prostora za svoj tim. Vratit će ovde ka spajku, ali mali mrav i dalje, verujem, to drži. Priši ovde iza duple kutije na desnu stranu, da li će mali mrav ovde očekuje, jako, jako strpljiv mali mrav ovde, pikovat će malo ka spajku, ali da li je video ovde Raleta? Čujem se kao da je mogo da mu vidi nogu Aleksica umeđu vremenu, ispušat će tuneli krenuti ovde ka spawnu atakera, tu se upravo nalaze posljednja dva igrača Shinyne ekipe, Lexa nalazi prvi frag wall, bang, ni manje ni više na Raču i odmah će ovde detektovati Gacu, Gaca koji ga piku, ali Lexa je jednostavno bolje u duelu, na kraju to će biti 9-2. Mislim da već uveliko možemo kažemo za Lexinu ekipu. Pa Gaca nije znao da je zapravo ostao sam u trenutku u kome je ostao sa Raletom, tako da to je možda najgori problem. Morao je drugačije da igra, verujem da je strategija bila dosta drugačija da je imao tu informaciju. Mada sada u ovoj rundi verovatno i znamo da će malo uključiti mozak i biti svesan da jednostavno mora da nosi ovo, jer za sada imali smo priliku zaista da vidimo Gacu kako u trenucima u kojima treba da se klačuje može da doprinese svom timu dosta, ali ako pogledamo ova dva, pa možemo samo da kažemo bedna vina u ovom trenutku, mora to mnogo bolje. Apsolutno. Ljuba još jednom na operatoru, ali refleksi su ga ovde malo izdali, zbog toga će Lexa da izgubi život, Shaina sa Headhunterom nalazi frag na Lexi. Shoulder pika Ljubi, Ljuba, da li će ovdje ušetati Shiny u nišan koji sa Tour de Force-om će da spusti Ljubu, ali mali mrav opet agresivan ka C sajtu, nalazi prostori, sad će se okrenuti nazad Gliša i dalje planta spike, ali mali mrav mu uništava pola tima, 3 na 3 situacija, imali su prednost čak dva igrača do duše Shina svojim Tour de Force-om, vrlo brzo može da nađe malog mrava koji širi Shinu, perfektno, treći kill za njegovoj rundi. Rale iz nekog razloga ima paka, mali mrav traži ace, 4 kila i ovde pokupio Ogi, da li će mu skratiti taj ace, ne može Rale ništa da pogodi, Velja će na kraju da ga nađe i bit će 10. za ekipu, aj opet moramo kažemo za Ljubinu ekipu, ali stvarno mali mrav, nevjerovatno igra kao ovom C sajtu, konstantno pušuje i nalazi dosta prostora svoje ekipi, nalazi dosta informacija, uglavnom dosta dobre flank pozicije. Izgleda kao da imena koja generalno povezujemo sa LoL-om se jako dobro pokazuju i na ovom Valorant meču, to naravno u ovom trenutku govorimo isključivo i samo kada je Ljubina ekipa u pitanju, s druge strane Sajnina ekipa ne izgleda baš najbolje i u trenutku u kome ste već dovedeni pre 10-2, ništa vam ne govori da možete iz ovog problema da se izvučete. Pričali smo dosta o tome koliko nisu popustili jednostavno igrači Sajnine ekipe u LoL-u. U ovom trenutku vidimo da igrači Ljubine ekipe ne žele da daju apsolutno nikakav prostor suparničkoj ekipi. Sada su se zamenili, nije 9-3, ukljeti rezultat, 10-2 je. Vidjećemo Mička na Ghostu, naravno. Mislim da svi bolje imaju Valorantu, preferiraju Ghost. Do duše i Klasik, Klasik ume da bude dosta jak na prvoj rundi, naravno. Izuzev toga ne smog će odmah pasti na Mičkovu poziciju. On će se vratiti u ćošaka, Ogi opet želi ovde da se zaleti, Speedway ispred njega i želi da se zaleti sa Frenzy. To je upravo ono što se može nazvati ovaj agent, ali Shina dobar. Sa Klasikom do duše, odmah će to Lexa traduje. Ljuba se također pojavlja na scoreboardu, Velja. Zajedno sa njim nalazi Head na Gliši i to će biti 4-2. U korist Ljubine ekipe koji su bukvalno blitzkrieg ovde napravili ka CSI-tu. 4-2. Rača dolazi sa leđa 4-1 i misle 4-0, s obzirom da je Rale posljednji igrač na strani Shinyne ekipe. Probat će nekako ovde nešto napravili, dolazi mu sa leđa Ljuba, Frenzy. Izdeće ga malo praktično Ljubo, zamisli da je CZ iz Kantra, izgleda je to i uradio. 11-2 za Ljubu i drugare.
Za Ljubu i drugare, zaista u ovom trenutku Ljuba i drugari je možda i najbolji naziv za ovu ekipu s obzirom na to da se svaki igrač u jednom trenutku dokazao i definitivno voljela bi da možemo da pogledamo ako išta makar tri meča da vidimo da li bi nam trebalo malo više vremena da shvatimo ko je najbolji jer Leksu smo Leksa. Toliko hvalili, ali Leksa. Hvalili smo ga, ali ako malo bolje razmisliš nekako dugo ga nismo spominjali. Druga nismo spominjali jer nije nam ni bio observer na njemu, uglavnom vidjeli smo ga samo da se pojavi na kill feedu gore, ali veruj mi, kada je u pitanju skida, ja bih rekao, mislim, mogu bi životom da se kladim ovdje do Leksa. Ne, iskreno, nemoj da me izdaš, menjako moj, svejedno Shiny ima jako dobru poziciju ovdje uhvatit će Ogija koji uopšte nije bio spreman. Catch ide u Shiny koristi, ali Mali Mrav je odmah tu na tradu i Mali Mrav želi napred, ali eto Leksa, upravo o kom smo pričali da ga ne vidimo toliko, nalazi frag na Mičku. I bit će 4-3, još jednom prednost za Ljubinu ekipu, Flash Crush Smoke Leksa. Želi da bude jako agresivan, Gaca dolazi sa leđa. Dugo njega nismo vidjeli da nešto previše radi, a Leksa samo želi ovdje da pikuje do duše Gliša. Nalazi jako lep shot, Velja također i održat će se taj plus 2 za Ljubinu ekipu dok Ljuba nalazi frag na Rači. Sve sada na Gliši koji ništa ne može da uradi protiv Ljube koji nalazi 12. rundu za njegov tim. I tako ću samo jako malo fali ovdje da Ljuba može da kaže da je razbio Lolaša u Valorantu. Što je donekle ono što smo i očekivali, zaista prvi meč nije izgledao toliko neizvesno, drugi meč očekivali smo da će nekako Ljuba i Leksa uspjeti da nam pokažu mnogo više i zaista nam pokazuju iz runde u rundu, mislim da bi bilo ferma da ono što sam krenula da pričam jeste upravo da bi voljeli nekako da vidimo malo više kako se igra ovaj Valorant, jer voljela bi da vidim koliko daleko zapravo Velja i Mali Mrav pre svega mogu da odu i da, šta mogu sve da nam pokažu u ovom Valorantu. Tako da možda mogu da ih nagovorim da posle odigraju još neku rundu čisto da vidimo kako to funkcioniš. Pa, vidjet ćemo i Rale je uspio nekoga da ubije, Rale! Ne mogu da verujem, aplauz za Raleta, dame i gospodo, konačno je ubio nekoga, Velja iza Molotova stoji, mala Kjalta izgubio, ali želi ovdje da pikuje napred i uspjeći Gliša nađe frag, umeđu vremenu isto radi i Velja, Spike je posljednjem 3-3 situacija, afterplant na B sajtu koji je dosta težak za odbranu, ali Ogi nam pokazuje da izgleda upravo suprotno od toga da duše. Flash ga je ovdje kompletno omeo i probat će Mali Mrav da nađe frag na Mičku. 1-2 situacija, Gliša mora da klačuje. Inače će Sunshine-ine ekipe ovdje praktično da se završi, a Gliša izgleda. Pomislio sekundu ne zna bindove, zamenit će ovdje na Guardiana. Morat će malo da požuri Gliša da proba da zaustavi ovaj spike, jako lep shot. Iz Glišinog Guardiana ostaje sada 1-1 proti Velje, Velja koji je stvarno bio mašina do sada i... Probat će da defuza ovaj Spike, trči Veljo, Gliša drži do kraja, Gliša drži do kraja, da li Velja stiže na vreme, na kraju će Spike da eksplodira i Ljubina ekipa odnosi pobedu 13-2 bez ikakve milosti. Će Ljuba sa svojim kolegama, pogotovo eto, moramo kažemo naravno Leksa koji je fenomenalno odigrao zajedno sa Malim Ramom i Veljom, mislim jedino eto Ljuba, ali Ljuba ime kapite, znaš Ljuba stoji tu čili je atmosfera, njegov ime na ekipi, on je opuštan i stvarno. Fenomenalna mapa od Malog Mrava i Lekse, pre svega Velja je također bio sjajan. Jeste da imao par situacija gdje bio near sight, nije baš znao izgleda šta rade ability heroja, to jest agenata u ovoj igrici. Do duše, znamo ko se najlepše snalazio, a to su Mali Mravi i Lekse. I to je bilo dovoljno da vrlo ubedljivo ovdje stompuju Shinu i njegovu ekipu. Kao što smo rekli i 1000 puta napomenuli, jednostavno Ljuba je morao da prepusti omladini da dokažu šta zapravo mogu da urade. Ne bi bilo u redu da je jednostavno pokazao svu svoju moć tako rano. Ovdje vidimo Leksu koji apsolutno ima svako pravo da vam se obrati. Koleginice, ja se izvinjavam, teo sam samo da kažem da sam mislio da ću mnogo bolje da igram, ali ja sam znao. Mislio, iskreno, ne. Na šta je bio problem? Sam ti dao. Ima dva problema. Miševi uopšte nisu napravljeni da se igra Valorant na njima, ima ono akceleraciju i nismo mogli da gađamo glave. A druga stvar, pogledaj samo scoreboard mog tima. S kakim sam ja bogovima igrao ovaj game, iako su došli iz LoL-a, stvarno fantastična igra i zaslužena naša pobjeda. Da nije Mičko uz onog Panteona, mislim da bi dobili i LoL, ali ajde, nema veze. Ja bih želeo da se oglasim. Ćao drugari, želim okay. Samo da kažem da ovo je ono što su nas malo pre prebili i definitivno smo znali da će tako vi biti njih jače. Vi ste njih da, jače da, nego mislim, oni vas, to je najbitnije. Ali to je samo zato što su bili takvi prema nama
i jednostavno mislili su da su bolji u svemu, hteli su da nas disrespektuju, trash talkovali su nas na max i onda smo samo igrali našu igru u Valorantu, što bi Diamond rekao, samo smo ih onako, znači ja sam igrao tu Neon, igrao sam tog duelista, pravio sam pometnju po mapi, trčao sam levo, desno, pravio noise tamo gde treba, tamo gde ne treba, mislim, nisam ja neki igrač, znate, ali dobro, pobedili smo ih i to je bitno, ali tako? Niste ih samo pobedili, pregazili ste ih. Pregazili smo ih normalno, mali mrav koji navodno igra LOL bolje u Valorantu, velje isto, mislim da samo treba promeni igricu i to je to. Pa, nakon nedavnog izdanja NBL-u mogli bi da razmisle o tome. Ja ću moći samo da kažem plus jedan na obe izjave i to je sve što ću odlučiti u ovom trenutku da kažem, ali opravdano definitivno hype koji Ognjen i Lexo su nam trenutno doneli, zaista su izgledali fenomenalno, mada ono što sam ja shvatila da je Ognjen nama rekao jeste ako ti ne znaš šta radiš, kako tvoj protivnik može da zna šta radiš, tako da kada igra Velja, upravo je igrao Velja, tako da nadamo se da ste uživali. I između ostalog, ne samo što se nadamo da su uživali ljudi koji su imali priliku ovo da gledaju, nego se nadamo da ćete uživati i sutra s obzirom na to da ćete imati priliku da gledate LOL u 11 sati i to je nešto, ja mislim, što nas najviše uzbuđuje trenutno, iako je show match bio zabavan, ono što zapravo želite da vidite jesu dobri timovi kako igraju fenomenalne igrice. To je ono što ćete između ostalog i sutra imati priliku da gledate. Vama hvala puno što ste nas pratili. Mi se nalazimo na Gamesconu i nadamo se da ćemo imati priliku sa nekima od vas i uživo da popričamo, a vama prijatno večer.